već kad otok prođe 5-6 dana. A bolje kad imaš otok da popiješ od antibiotike piše. To tako radim kod privatnih zubara. Zato neće da rizikuje ništa ovako. Hoću popiti antibiotike. I onda da me odvedu kod zubara sa obzirom da mi je puko zub. To mi uradi čovjek zub. Neki naplatim će... Dajte te antibiotike, bre, odmah! Filipe, ajde stvarno otvori prozor. Pa ajde više, sklonite se, sedite sa...